poprilično teško, ali najteže je bilo stajanje na jednoj nozi. To nismo mogli baš da izdržimo. Suprugova ideja. Dakle, zbog čega? Kolega, koliko minuta? Želeo sam da ostavim uspomenu jednu kad bude naš sin gledao da vidi kako je ona u osmom mesecu trudnoće izdržala bar pola sata da se ljubi. Što smatram da je to zaista uspeh. Ne, oni su diskvalifikovani jer...